Naredno pitanje u emisiji pitanja gledalaca postavljeno je Vladimiru Tomoviću. Ti znaš koliko te Mina voli kad te zagrli. Da li je bilo tako i sinoć? Nisam ja tu radio kao ni ona. Ljudi su mi davali smernice kako da se ponašam sa njom. Ona je meni bila podrška, a sinoć u onim trenucima, ona je došla i zagrlila me. Ona je čovjek. U tom trenutku ona je bila tu i bila je moja podrška i prija mi kad je na mojoj strani. Zagrljaj je zagrljaj. Meni je taj njen lep gest prijao. Njoj hvala na svemu. I sada niko ne može da mi kaže da ona nije bila čovjek sinoć, rekao je Vladimir. To je bilo jedino da se iskupim za neke stvari koje nisu bile fair. Ja ću uvijek svakome da priđem, a mi smo ovdje i ranije živeli i ja ne želim više da ga napadam, rekla je Mina. Ona je kao i Aleksandra, koje sve opraštaju i kad se žrtva izvinjava mučitelju, tu je neka dubinska emocija, rekao je Kristijan.